Pre svega da se zahvalim svima prisutnima što su došli na Dan polja kukuruza. U svoje ime i u ime kolega saradnika na ovom ogledu, jer svaka pomoć je dobrodošla, znate kako je u poljoprivredi. Pa evo, juče smo zajedno sa kolegama i koleginicama ovo i dekorisali, tako da se i njima zahvalim na pomoći. I naravno da se zahvalim svim predstavnicima hemijskih i semenskih kuća na dugogodišnjoj saradnji i nadam se da ćemo u narednom periodu ovako uspešno sarađivati. Da se zahvalim Draganu Đorđeviću, predstavniku Agromarketa, koji Agromarket je dao hemijska sredstva za zaštitu ogleda. Takođe i Dragana Dimkovska u ime Galenike fitofarmacije takođe su je dala hemijska sredstva za zaštitu i ogleda kukuruza i ogleda pšenice. Tako da, kažem, i ovaj ogled ne bi tako izgledao da pre svega i stalno ne sarađujemo sa poslednjih više desetina godina, je tako, sa institutima i sa svima, i trudimo se, znači, da te sve savremene trendove u poljoprivredi ovde primenimo koliko možemo. Da kažem, ogled je posejan 22. 3. aprila, meseca, u dva dana, znači, mi čekamo ovde malo pred kraj setvenog roka, sejemo zbog toga što je ovde takav tip zemljišta da je nešto hladnije. Inače, znate i sami kako je išla godina, znate ranije kakve su bile temperature, i već krajem marta su pojedini poljoprivrednici naši posejali ogled i tako, ne ogled, već kukuruz, pa onda je bilo 27. aprila, koliko ja pamtim, jak stres, mraz i tako dalje, da sada to ne spominjemo, ali sve u svemu je dobro, ja sam prezadovoljan, i jer pre svega vreme je bilo odgovarajuće, sada ne pričam, standardna tehnika je ovde primenjena, ali vreme je bilo dobro, prvenstveno raspored padavina, imamo preko 350 litara u vegetaciji padavina i zbog toga ogledi ovako izgleda. Ja mislim, ovde ima hibrida i hibrida za svaku njivu i za svakog poljoprivrednika. Sada, kažem, ima tu i potpuno novih hibrida, prvi put u ogledu ima i nešto starijih, standardnih i tako, ali mislim da je ovo, bit će izvanredan prinos.